Tetka Vido, se ja tetka vidi Martina. Vido, tetka. Čekaj, da malo. Kako moje vide? Ja. Ja, ja, suze su nabrali. Živela mi. Zato ona nas poslala ovamo u grad da idemo. Shvatila da zato ideš u grad. Zato ona nas poslala u grad. Aj, evo, znamo što čovjek hoće da to otkuće. A ja puštam poruku sam do Švića i ići, treba mi rerna. Sada, sada dođemo. Mi smo iz Bogatića zapucali. Yes. Ajde ti onda mi napravimo. Ma, hoćeš, ajde, ajde maži kad ima da živa i zdrava. Ajde, živili. E, tako. Ti pa ti sami sebe. Ja pijem vodu teško. Daj, Mari, ovaj. Mar, što mi imamo? Šta ćeš? Ajde, živila te. Ajde, živjela. Pa je živjela, živjela. Živjela, živjela. Meni. Boro, kaže Marta jutros. Što ste vi jučer od onoga nas spremali, rekao? Kad ono malo, rekao, ostalo ovi kolačiće, ono malo medenjaka, nema ništa. Dobro, dobro, dok hoće. Medenjaci su, baš čovjek, kad ubiješ, neće mi služiti. Ostavit ćemo i dopuste. Jel sad znaš zašto jučer radimo sve ono? Bezobrazni ste! I kad te juče sastavljaju... Ma nisi bezobrazni, nećeš, ideš kući, nećeš, ideš u grad, ne može niko više rati. I juče kad je rekla meni da idem unosim u prvu sobu, ja kažem evo Marta će... Joj, da sam mi pričala, sam tu recimo prodajac kaže Marta će. Ja kažem, ne Jorka, ne treba, eto imat, ja ću žalim da ovdje... I ja sam htjela mi prvo sam Ona je zeleni autić tu. Zeleni. On ide, vidi. Čak su i menjali auto da ne bi primetao. Na kamufliranju. Na kamufliranju, čovjek. Da ugođe je bude potpuno. Povratiš od šoka. Ja je šlogira, ne to mi kada vaja. U svoje strane treba slikati broj. Tamo. Ne povali. A moraš s one strane. Digni se one strane, digni se za tepki. Čekaj ja. Odavde vidi. Ne možeš tako reći, evo je. E, tako uzikaš. U to uleća je. Dobro. Martina, ustani, zamisli želju i poduvaj. Jesi, jesi, jesi. Ajde, Martina, zana, divna dana. Pažaj, Martina. Imala i to.